Dobro jutro, dragi moji, kako ste mi ovoga jutra? Moje ime je Bora Santana, vi pratite još jedan jutarnji program, Ne gledam ti ja to, na vašoj omiljenoj Red televiziji. Videli ste kako je Srđan 600 pola spremio tartar biftek, a naš današnji gost, Pavle Jovanović, koji je, eto, gostiteljstvo, kažemo, već dugi niz godina, da kažemo, u klubin, kako ćemo kažemo, noćnom životu, ugostiteljstvo, klubovi, izlasci, vođenje kafana, držanje kafana, restorana, svega živog, to će nam on ispričati. I baš sam ga pitao zašto nije teo da proba ovaj tartar bifte, kaže, mnogo mi je ovo rano. Kaže, došao sam da vas ispoštujem ovoga jutra, jer kao, Boro, što znaš, mi, kaže, koji smo, eto, u noćnom životu, mi nekad znamo da legnemo u ovo vreme, kad je dobar posao. Dobro jutro, Pavle, i dobro nam došao. Dobro jutro. Hvala Bogu da vas našu. Dugo se nismo ni vidjeli, eto, ko vas ne zna, eto, Pavle može nam se i predstavi, ovaj, čime se bavi i šta radi. Eto, pa, mislim, generalno... znaju ga većina ljudi, uglavnom generalno znaju, ali evo, to tako se služe vremena, on je ovdje kod nas i, mislim, prvi put na jutarnjem, pa eto, nisam prvi put sam, da, pa ja kažem, ovo je malo rano za mene, ovaj, zato i ne mogu da jedem tartar biftek u 10 ujutru praktično. Pa, ljudi u principu znaju ovaj, ko sam i šta sam, pa im su ugostiteljstvom, boga mi, 20 godina. 20 godina? Pa 20 godina, da. I eto, možemo da kažemo, evo, sada si, eto, vlasnik jednog, da kažemo, sada kafane, trenutno jednog kluba kafane, klub Tranzit i kafana Mali Grad, tako da dobrodošli svi. Pa Tranzit je više onako kaos muzikal, tako, strana. Tranzit je, evo, čak DJ Neba pušta kod nas muziku, ovaj, tako da sve što Neba pušta, znate kako je. Znači, komercijala? Ono? Jeste, komercijala, to je onako za mlađe, ajde da kažem, pošto ja imam 40 godina, pa neko ko je već 20-25, to je za neke mlađe ovaj, populacije. Da, a kafana je za starije malo, ono, za ozbiljnije. Naravno, ekipu. Kafana, da, to može, kako si rekao, zove kafana? Še? Mali Grad. Mali Grad, Mali Grad, nalazi se, eto, Sava Mali. Sava Mala, jeste, braći Krasmanović, preko puta. Tu smo. Preko puta Čorba kafeja, jeste. Čorba kafeja, svi znaju gdje se to nalazi. Ali odlična je to lokacija, možemo reći, slobodno, tu je blizu odmah i Beograd na vodi, tu je jest, i splavo i odmah neko mosta. Strogi centar, ajde, strogi kažemo centar, što bi se kažemo. I dobro, eto, to kažemo lokacije, mi ti želimo, Pavle, svu sreću, a morate pitamo. Hvala, hvala i da puno, kažemo našim već radimo odlično. Gledalcima, eto, prije nego što se Milica obrati, da, eto, malo ko zna da si ti ljubitelj oldtimera. Jeste, ljudi to jest, ne znaju. Jeste. Pa, šta imaš sad od automobila? Koja mečka ili dalje imaš onu staru mečku? Jeste, samo Mercedes ja skupljam, ovaj, pošto ljudi misle da ja imam više marki, ovaj, ja samo Mercedes skupljam. Imam ovaj, neke kupe i kabriolete, imam sve i svašta, tako da. No, ja kad sam jedno video, ono, mečka 80 i neko godište, yes, kažeš old timer, rekao, zar je već to old timer? Znam pa da to, nije? Ja kad sam klinac bio, to nije bio old timer. Old timer je sve što je 30 godina i starije. 30 i starije? I starije, tako je. Jer to dobija na ceni, jeste, sve više i više. Znači, treba šta, da bude u voznom stanju? Treba ili da bude u perfektnom stanju, ne u voznom, nego kao da je izašao iz prodavnice. I da, da, bi imaš, bio, da bi bio na ceni. Čak i koliko je, na primjer, eto, koji ti je najstariji? Najskuplji u tvojoj kolekciji, da je najstariji. E, tako je. Pa, najstariji, ajde, kažem, najskuplji, imam dva ista praktično. Kabrioleta, oni su po 25.000, ali jedan je, na primjer, 96-o, jedan je 2000-to. Oni se, na primjer, proizvode od 89-te do 2002-e, znači proizvode se u velikom rasponu. Dok, na primjer, jedan koji je 86-o godište, on je oko 20, na primjer. Sve zavisi od modela. Evo, ja gledam sad 86-o godište Mercedes, sjeća se koklinac, te kaže 86-og, wow, bra. S kupe, S klasa kupe. Znači, ja sam za malo vozila oldtimer, onaj A2, što je bio... Pa, vidi. A2, 2002. godište, znači to je skoro bio oldtimer. Pa nije, nije. To mi je nije, bio prvi auto. Nije, nego znaš šta je sad to poenta? Tu prave se automobili iz, bukvalno, iz 80-ih do 2000-ih. Jedan model se pravi. E sad, taj ko je počeo da se pravi 80, od njega se računa. Kad je izašao prvi, znači poslednji izašao 2002. Tako da, u svakom slučaju, to jedan isti auto, samo se proizvodi preko 10 godina. Dobro, za 10 godina bit će oldtimer. Pa, već su sad jako retki, to se sad zovu praktično young timeri, ali su jako retki i jako mogu retko da se vide na našim ulicama. Da, dobro jutro još jednom od mene, ovako dobro zvanično jutro, javno, ovaj, već smo mi ćaskali ovde pre nego što je počelo. Tema ovog jutra u gostiteljstvu, pričali smo sa gospodinom koji sprema hranu, imao si prilike malo
i to da ispratiš koliko je važno i koliko je publika danas osjetljiva. Kad je noćni život u pitanju, šta je ono što publiku privlači? Znamo da postoji neka masa klubova, nekih koji su prelepo urađeni, uređeni unutra, da je uloženo mnogo novca, ali jednostavno ljudi ne idu tamo. Šta je bitno za jedan klub, noćni klub, da ima i da sadrži? Pa, znaš kako, što se Beograda tiče, pričam konkretno za Beograd, zato što je to verovo... Specifično. Da, verovo ili ne, država u državi praktično. Zašto to kažem? Zato što u Beogradu ne mora da znači ako dovedeš jakog pevača da će to da bude, da gori. Mm-hmm. Može da se desi da bude... Band. Da, ne, nego može da se desi da bude i poluprazno. Znači, sve to zavisi... E, bi se dešavalo? Jeste, kako nije. Poenta je da ljudi koji drže taj lokal, prvo od njih kreće. Znači... Priča. Pa, jednostavno, dobri su sa svima. E sad, ako vas ljudi vole, oni će da dođu kod vas, da se osjećaju kao kod kuće, što bi se reklo. A ako nekoga ne vole ili ne znaju, ili onda slabije idu. To pričam za Beograd striktno. Zato što bilo gde drugo u Srbiji, kad imaš diskoteku, pozoveš pevača, naplatiš ulaz i tebi je puno. Svi dođu da slušaju nekog od pevača. Misliš sad. U manjim gradovima. Tako je, tako je. U Beogradu je to malo specifično, u Beogradu je to praktično kao da si u kraju. Što bi se reklo, kada nekog znaš, kad si s nekim dobar, onda ti je atmosfera dobra i onda ideš na ta mesta gde je onako neka, kako da kažem, kućna atmosfera. Mm. Bukvalno budeš opušten i bude ti lepo. Kao, na primjer, eto, ti znaš, na primjer, ljude iz Batalakija. Da. Da ne znaš momke koji to drže, koji su super momci, ne bi možda ni išao, da je neka tako drugačija kafana. Tako, na primjer, koji ima eto i tradiciju i dušu od njihovog oca kad je držao i tako, eto. Što ti kažeš, najbitnije, da ljudi vole, na primjer, da znaju, ono, kažemo, lokalni, tako ko je. Drži, kako je sklop ljudi ima, da li ima svoje promotere, prijatelje koji će tako da dođu je, na prvu, da ga ispoštuju za prvi put. Pa naravno, random ljudi, kad kažemo, da li je to, s obzirom da znamo, eto, gde se nalaze tvoji lokali, da, klubovi da, da. I kafana, da li je to uglavnom dolaze random, ono, kažemo, ti, znaš turisti, kako? Stranci, naši. Kod nas ima dosta stranaca, ta ulica je poznata po ovim strancima. Ima dosta, nećeš verovati, Kineza, ima ljudi iz Turske, ima ono, baš ono sam... Uglavnom ide u tranzit, ili tako? Pa da, da, pa dobro, sad tu mešaju, tu ima još, pored nas ima još jedan klub koji isto prezentuje stranu muziku, pa onda ljudi malo dođu i kod njih i kod nas i... Generalno ta ulica ima dosta stranaca sad, da li su neki naši ljudi koji su iz Hrvatske, iz Bosne, ili su, kažem, sa drugog kraja sveta, eto, to je neka otprilike, neka, ajde da kažem, što se tog kraja tiče. Sad, što se tiče drugih diskoteka i drugih lokala, drugačije funkcionišu. Opet, kažem, moraš da znaš nekoga, svi kad idemo negde, hoćemo da znamo koje obezbeđenje tamo, da li je sigurno, da li smo, znaš se kako ide, ono, da li smo, ono, da li će bude sve kako treba. Da neće biti neki problema, da će se lepo osjećaš i tako lokalno. Eto, s obzirom da znamo, danas je eto, popularno u poslednje vreme vratila se, da kažemo, kvalitetna i starija muzika, onako da kažemo, pesme koje imaju, nemaju rok trajanja, da kažemo. Jeste. I da li, eto, više angažujete pevače koji su, da kažemo, koji imaju te, kao što je Milica rekla, koji imaju hitove, koji imaju karijeru iza sebe ili gledate ono da bude sad ono što ima, na primjer kao što su ovi Desingerica ili tako slični. Pa ne, takve ovaj mediokritete ne angažujem, ovaj kao što je on. Misliš da je on mediokrit? Ma, katastrofa. Ovaj nego kod na primjer mi imamo veče 90-ih, kod nas je petkom bila je Anabela na primjer gostovala, bio Neša Twins. Neša Twins. Da, bio Ivan Gavrilović i tako ono. Organizujemo te neke... Natali, trike, fiksite. E, oni nisu još. Ono, zvaćemo i njih da dođu, vrlo rado. Ali, uglavnom su te 90-te popularne jako. Ja volim da idem na 90-te. Jeste. I strane... Jer si iz 90-ih. Tako je, tako. Tu strane, dobro, onda... Strana muzika 90-ih isto se miksuje s domaćom i onda to bude super. Uh-huh. A reci mi, ovako ti, jel si ti svako veče tamo kada... Jesam, se dešava ta žurka, kad, kojim to dan, vikendom? Mi radimo zimi, radimo petkom i subotom, nekad radimo i sredom i četvrtkom, zavisnosti od potrebe, da li ima, sad zavisi u kom periodu. Uvijek u januaru i februaru svi klubovi rade slabije, a posle februara se kreće bolje i bolje i radi se sve više. Znači, januar, februar se radi najminimalnije dva dana, e onda se posle toga kreće na tri dana, četiri dana nedeljno,
i onda bude dosta bolje. Ja sam tamo svako veče, moram da budem da bi ispratio, naravno, jer... Šta se dešava? Pa da, moraš da budeš tu, mislim, to je isto kao kad držiš, ne znam, prodavnicu ili salon, eto, ti imaš, na primjer, salon frizerski, dajem ti primjer, mora budeš tu da kontrolišiš i radnike i da gledaš i kako i šta i sve, jer ako ih ostaviš, ode sve. Ode sve, od nas u propast. Reci mi, jaz generacija, da li se menja? Meni se nekako čini, ja volim da izađem, na primjer, u Novi Sad, i da opet vidim iste ljude koji, da se ono kao čudim, jer moguće, oni su pre 10 godina izlazili i oni dalje izlaze, i dalje su tu, i dalje nije dosadilo, i plus to je tih par nekih ljudi, i plus ovo su totalno neka nova druga deca. Da li se to i ovde ovako dešava, da li ti to primećeš? Pa jeste, da, evo, baš se osjeća sad, zato što sad, na primjer, je potpuno normalno da sretneš generaciju 2000, to 2001, 2002, 2003. Mislim, ja sam u njih stari 20 godina, tako da... Dobro, oni sad imaju koliko... 20. 2003. četvrto, to je... A ti se ne osjećaš kao... 100%. Ne osjećam se, ali opet cifra je cifra, brojka je... Da, ima, to si lepo rekao. Da, brojka je... Ja kad izađem isto, ali kad eto, negdje idem da radim... A, i dalje sretiš. Nemam taj osjećaj da imam... Jeste. Da sam stariji od toliko ljudi. Ima dosta moje generacije koje dalje izlazi u grad. Mislim, jednostavno, vole ljudi. I to što kažeš u Novom Sadu, ti verovatno imaš možda 30-ak ili 27-8 godina. Dobro, da. Ti ljudi i dalje izlaze po gradu, nije to za njih ništa, znaš, da si ti videla nekog od 50-60 izlazi, to je problem. S 30 godina su oni u novoj mladosti. Pa izlaze iz 50. Pa izlaze, ali ne toliko. Iz 40, iz 50, boga mi. Pa jest. Vidim stave kačke, tamo sednu neki separe i neke ribe. I neke ribe okolo. Pa, šta da im radim. E, reci mi, kakva je situacija ovako, sediš tamo uveče u klubu, verovatno u nekom separeu, centralno, sediš u centralnom ili negde sa strane? Pa ne sedim, centralni izdamo, a sedimo negde sa strane da bi zaradili pare. Posmatraš situaciju, jel prilaze momci devojka? Pa mislim da više devojke prilaze momcima. Devojke momci? Da. Stvarno? Da. Kako? Pa ima ih brojčano više. U klubu? Da. Uvek? Pa u većini slučajeva. I ti vidiš kao šta, ispričaj mi neku situaciju. Pa sad, na primjer, znam, poznajem te neke ekipe koje dolaze, te mlade, i sad znam te priče kako devojke, e, išla sam, ovo mi se svidio dečko, išla sam, ne znam, nešto da ga pitam, išla sam nešto da ovo, i onda znam da one prilaze, uglavnom, one stoje, čekaju da im priđu, ovi muškarci kao da su zaleđeni, mislim. Si ti oženjen? Nisam. Mislim da se zauzet? Trenutno nisam. Aha, i kad tebi priđe devojka, da ti priđe u klub? Pa prvo, ako priđe neka koja je tih godina, meni to... Ne mislim tih godina, nego generalno, šta ti kaže devojka koja, to me zanima, koja ti priđe? Pa zavisi, nekad može da priđe s pićem, nekad može da priđe s nekom lepom reči, nekad može samo da prođe da te prokomentariše. Što ti kaže, ali si top? Ne, nego prođe i kaže, ne znam, super ti ovo, ili sladak si, ili nešto tog tipa. I onda ti se kao okreneš, pa gledaš ko je, pa onda prvo snimaš da li dobro izgleda, kako izgleda, pa da li ćeš da odgovoriš, nećeš i tako dalje. Bora, su tebi prilazile? Pa, pre, jes. Pa, dešavalo, pa dobro. Ne, mene, ja bih volao da priđem nekom ovom, sam mi žao što nisam nikad prišla nekom. Pa dobro, drugačije. Vidim kako je taj osjećaj. Zanima me osjećaj žene da muva nekog muškarca ili kao da priđe. Da, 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 dosta. Nikad to nisam probala. Dosta žena zna da priđe muškarcima. Da, ali evo jedna zanimljiva vest, evo, koja slučajnost, ljudi, da li možda verujete? Na Pinkeresu je, znamo da je to sinoć u Eliti bila, bio je pretres nedelje i da je to desilo se neka priča gde je Jovana Cvjanović priznala aferu sa Peđom Medenicom i slika Peđe Medenice, a ti i Pavle u pozadini. Je li moguće to? Ja, pa to je slika iz Gotika, to je kod nas u klubu kad je pevao. Kod nas je sve sinhronizovano. Da, vidiš. Ja to ne mogu, to mogu. Stice okolnosti, da. Eto, to je izašlo pre koliko? Pre sat vremena. Da, ja tebe iskreno nisam ni poznavala i nešto sam razgovarala sa Jocom, pozdrav za Joca iz Blica, novinar Joca. Ja kažem njemu, rekao, više stvarno nemam inspiraciju koga da pozovem u emisiju, on meni kaže, prvo je Pavle. Ja rekao, šta on, kako, šta? Pa kaže, on ti nije dobar solista. E, rekao, može, taj, sad ćeš ti meni lepo da izgledu. Pavle je bio zadruzi dva, to ljudi, mislim, ti Milice ne zna što. Nije gledala, da. Bili smo, eto, zajedno, Pavle, ostalo samo kraja.
I ljudi su ga tad isto upoznali, eto da ne pričamo sad i koje su... Tad nije bila Milica Optice, tad si imao s Majom Marinković, imao Jurnjevu. Jurnjeva tad bila sa Majom, tad je Maja prvi put se pravila, misli ti si tad nju poznavao? Jesam, ja sam poznao iz Spoljnog sveta. Iz Spoljnog sveta, eto, iz klubova i sve to. I evo, kako sad ti, evo, vidim da poznaješ i Peđu Medenicu i ovo, kako sad... Jeste, pa vidi, ovo je meni katastrofa što ovo, da je ne nazovem ružno, ova devojka priča. Jer ovo je strašno za čoveka koji je ono predobar i kućni tip, to je retko dobar i pošten momak na estradi, znači ono, Peđa je meni ko brat, ono, bukvalno, i ne mogu da verujem da neka ovako budaletina, ono, bukvalno budaletina izjavljuje neke takve stvari, on čovek... A šta je izjavila? Pa izjavila kako ona bila sa njim, kako nešto, mislim, ja to u životu nisam doživio, tog čoveka znam, XY godina, nikad u životu se desilo nije da... da da sa nekom nešto petlja, da nešto radi, budalaština. Isto ja znam dosta dugo, isto Peđu, ja to volim, veliki pozdrav Peđu Medenicu. Pravda za Peđu Medenicu. Da. Ne, ovo je totalno ono... Čekaj, ona se sama oglasila i rekla to, niko nije pitao. Ona je rekla nekom tamo učesniku unutra, Šegoša, dok se družila s njim, šaputala mu i sad je ovaj nešto protiv. Đedović, a dobro ti je to? Nije Đedović, nego onaj neki... Ali Đedović je nešto to ustao i počeo... Ne, ona je posle toga, kad se otvorila priča, ona otišla, rekla tom Đedoviću. A pre toga je rekla tom nekom momku, da li se Nemanja zove ili se Nikola zove, ne znam kako zove, neki momak. I onda je on izneo to da je ona njemu to rekla, u svađi. Jer naravno, tamo svi kažu svakome, pa kad se posađaju svi iznesu... Da se čuo s Peđom Medenicom možda? Nisam umeđu vremenu. Nisam. Ono se desilo na očestu. Da, pa dobro, da. Šta da zoveš čovjeka kada ove veze s mozgom nema, kada ove veze bolesna? Znači ti to demantuješ u njegovo ime. 100%. 100%, si sigurno. Ja mu poznajem i ženu, jako dobro i veliki pozdrav za njih. Tako da, ono, bre, budalaština, bre, kakve. Da. Reci mi, da li poznati dolaze kod tebe? Eto, vidimo da na tvom Instagram profilu dosta slika i sa zadrugarima i sa... Pa jeste, pa dolaze, da, dolazi dosta, pa moj partner koji sa mnom drži sve to je muž Meline Gvero. Aha, ona je juče bila ovde kod nas. Jeste, Melinin muž je moj partner, tako da... I novinari su nam često u klubu i poznate ličnosti i onda ono, dolaze uvek dobro da se provedu. Evo, dobar provod. I naravno znaju da je kod nas kokot kuće, ono što bi se reklo, naš, ugošćeni su super, sve im je onako potaman, što bi se reklo. Nemaju ono, znaš, kad doći negdje izađeš, a ne znaš nikoga, malo ti onako bude bez veze, a poznata si ličnost. A onako kad znaš nekoga, onda ti bude opuštenije mnogo jer ti, ono, jednostavno si kokot kuće. Pa tako je, kokot kuće. Znači to je više kao za malo VIP, ali da dođu i... Jeste. Da, mogu, mislim. Šta me zanima, šta se promenilo tokom ovih godina da si ti primetio kada je noćni život u pitanju? Možda stil oblačenja, devojaka, kako to komentarišeš? Dobro, to da. To se masovno promenilo. Mlade devojke se oblače nekako... neki novi stilovi, to ne dolaze više ono u štiklama i nekim haljinicama ili nešto onako skockane, znaju da dođu u patikama, ono, u Air Max, ono, ali taj stil je sa zapada, na primjer, ja sam... Jeste, ali meni to nije normalno da izađeš tako kad. To kod nas nije bilo, na primjer, evo da krenemo, naše, kad smo još davno, sjeća se to nastupali, još 2013, 15, 16 godina po Hrvatskoj, po Nemačkoj, a pogotovo po Hrvatskoj, devojke, ljudi ono izlaze, kažu, tenisice, izađu onako normalno, devojke onako, pa ravna obuća, jeste, da. Normalno, i džuske, i kaže, to se sad, to je došlo tek sad i kod nas. Ako nas toga nije bilo ono vreme kad smo mi izlazili u 20. Nije bilo normalno da devojke izađu patikama, smešaju se, ono, mislim, gde si pošla, ono, mislim. A sad to normalno? Da, sad im je očigledno normalno. Sad im nije normalno da nose štikle i da budu na, ono, skockane, da budu lepe, mislim. One se kao nešto našminkaju, ali dole što šire pantalone, ne znam... A to i u kafanu tako dolazi ili... Ne, u kafani smo mi stavili da bude dress code obavezan, da, tako da... Ali to si upravo za taj, to je jednostavno taj trend sad trenutno nekih kao 90-ih, ali ja opet, mislim, ženska noga bez štikle... Nemam džabe. Ne znam, nekako... Štikla podiže sve. Sve na viši nivo. Dajte mi cipele sa visokim štiklama i na njima ću osvojiti svet. To je rekla Marilyn Monroe. Istina. A recimo, znači, ajde, sem toga, stil muzike. Ja nekad doživim transfer neprijatnosti kad onako obratim pažnju na tekst pesama. I sad više ne znam ni da mi je glupo da igram uz to i da pevam to. Jeste, jeste.
stvarno su ono nekad reči... Današnja muzika se zasniva na tom nekom autotunu ili kako se već ovaj zove. Dobro, to mi je okej, okay, ali... Pa tu uglavnom su ti neki tekstovi su... Ovaj, neće kod Tome Zdravkovića budu problem tekstovi, mislim, nego u tako nekim pesmama. I onda, ovaj, ali ti mladi sve to slušaju, mislim, opet... I pevaju. Da. Mislim što je najcrnije i mi kad pustimo radio i u kolima i bilo gde, to se opet se vrti. Opet i ja znam i oni znaju i ti znaš i znamo te neke pesme. Onda se prilagodiš se vremenom kako je ide. I onda ti drugačije ne budeš... to bilo, to nije bilo tako. Ono. Da, naravno što se pojavila masa tih nekih novih repera koji imaju kvalitetnu muziku u smislu tih bitova i toga, ali tekst opet... To su i neke reči koje mi ne razumemo, ja mislim. Slažem se. Su neki izrazi. A uglavnom mora da pročitaš ono liriks na Google-u negde da bi vidio šta je rekao ono. Da, što je rekao de Singerica, čet private, kakve četiri vate. A, to. Četiri vate, da. Svidio to? Ma nisam, da kakav to. A što ne bi ugostio de Singerica? E, pa znam ga privatno pre nego što je počeo da se bavi svima ovime, pa... On je komšija tu negdje tu, ali tako? Nije, s Novog Beograda. A on je s Novog, a nije. Znam ga privatno, pa ovaj... A samo mu reci, budi, nastupaj, doći, ali nemoj da kaže da udaraš ljude, ovaj... Ma bre, kako... Dobro, on ne udara ljude, više sad, sada lizne ovako ruku i česti. Ma bre, ne, potrebno, neke živi zdrav, bre. Pavle, eto, malo ko od njih, eto, zna, na primjer, da kod tebe, okej, javljaju se, ti si, eto, dobar si sa... I sa Markom i sa Lunom, vi sve, eto, vidimo, svi ste kućni prijatelji. Jesmo, da. I to je ostalo, da kažem, to drugarstvo još i tako je to. Zadruge. Pa dobro, ja Marka znam pre Zadruge. Da. Ja Marka znam pre Zadruge jedan ga znam, ovaj, iz grada znamo se možda sve zajedno. Da, sećamo se, to je, eto, pričali se. 12-15 godina, nećem se nijako kog se znam. I da li još neko, kažemo, od bivših zadrugara, eto, dolazi kod tebe, s kim si ostao u dobrim odnosima, dolaze, eto, kod tebe u lokalu? Pa tu je, sticam okolnosti, pošto je Lunin brat Adam, ovaj, njega viđam isto često. Savu isto vidim s vremena na vreme, isto... Perović. Da, isto, i on se druži sa Lunom, pa se nekako svi spojimo, povežemo se. Ovaj... A ovako, da li tu dolaze, da li su ti se najavili? Svrate, uvek i zovu me. Ovaj, naprimjer, i prošle sezone, pretprošle su dolazili isto neki zadrugari koje, na primjer, ja nisam poznavao do tad. Ja sam ih upoznao tek kad su došli u tranzit. Ovaj Kerić je, na primjer, dolazio par puta, ne znam, Super Cveta je dolazila par puta. Ja te ljude nisam znao pre toga, oni su došli kod mene u klub, pa sam ih tako upoznao. Ovaj. Jesi imali neke privilegije? Pa nije, ono, bili su tu sa nama, mislim. Psa si pustio u klub. Kako? Psa, životinja. Ne, Kerić. Aleksandar Kerić, bivši učesnik Kerić. Zadruge. Ja ne znam ko je taj. Iz Petice, na primjer. Aha, dobro. Dajem ti primjer, te ljude, na primjer, nisam poznavao, oni su došli u klub, sticajem okolnosti, na primjer, bili su sa DJ Nebom negde gostovali, Neba puštao muziku tu noć, ajde doćete sa mnom, kao puštao muziku, oni su došli ljudi, ja sam ih tako upoznao. Jasno. Dobro, pa da, eto, ja bi ovo da dođem da vidim kako teže. Pa večeras je žurka u Eliti, DJ Neba, sigurno sam... Sve što ti treba, da. Sve što ti treba, DJ Neba, izašla njegova nova pesma. I eto, nama je drago da eto, neko ko je... Sad, na primjer, u kafani kod mene, Aleksu sam zvao, Aleksa mi je pevao Aleksa, u kafani. Aleksa, tako, da. On je bio, eto... On prelepo peva. Jeste, Aleksa mi je bio u kafani, čujem i vidim Zlatu Đurković vremena na vreme. Da, to je ta druga sezona, eto. Da, Zlata je super lik, ona. Jeste, Zlata super. A si gledao treću i četvrtu sezonu? Jesam, pa treću sam morao da gledam jer se ovaj, na meni i zasnivala, tako da... Ja se sećaš Bore i mene iz treće. Sećam se, da. Kako ne bi, sećam se, ali sam bio pomenut kao da sam učesnik. Kao da je učesnik, da. Da. Bo, ali u Zadruzi 2, eto, Pavle bio, on, eto... I u trojici sam isto tako, i u dvojici... Šteta što nisi ušao u trojku tada, ali... Hoćemo imati još neki pregled pa da komentarišemo sa njim Elitu ili... Ne znam, režija, šta kažete, gospodo? Da pogledamo s njim jedan pregled pa da prokomentarišemo malo učesnike aktualne ove sad. Ima svašta da kaže, on spreman je. Svašta, dopletemo. Može, idemo na još jedan pregled i nastavimo s Pavlom i onda dolazi još jedan naš gost. Eto. Dobro jutro, ali dobar dan. Pregled noći, crni sto, ali se sećaš crnog sova? Da, sad više nije crn, sad je šareni. Aktualni učesnici, sa kim si u okej odnosima, ko ti je okej ove sezone, a sa kim i nisi baš? Pa znaš šta, ne deluje mi da iko okej, iskreno. Ne deluje mi iko da je okej. Sa starim učesnicima nisam dobar. A si dobar sa Janjušem? Sa Janjušem jesam, da. S njim jesam, njega sam sad sreo dan pre nego što je ušao, sreli smo se u tržnom centru. Malo pričali tako, šta reći,
tuga, mislim, šta mu se desilo, ne daj Bože nikome, ono, i ima podršku, ono, veliku, i rekao sam mu i kad izađe zovi, pa ćemo da, ono, lagano sve. Tako da, ovaj, što se tiče ovih ostalih, ne znam šta bih ti rekao, sad, ajde konkretno... S Matorom, jel si okej odnos? Nisam. Ne. Zašto? Još od zadruge dva nisam s njom dobrim odnosima, tad smo se posvađali, ovaj... Kako ti se čini sve ovo što se njoj dešava sad? Pa, jako loš čovek i sve ti se dešava s razlogom, kako radiš, tako ti se vrati. Misliš da je to s njoj vratilo? Pa evo, evo, Bora je bio sa mnom u zadruzi dva, jel ti znaš što smo se Matori ja posuđali? Nešto oko kluba, nešto, ne. Nije kluba. Ne mogu se. Ne za niko. Ona je skočila na, samo odjedan put na i rekla tebe. Ja se ograđujem od ovog dečka kao odjedan put i kao to je to. A bili ste dobri? Kako nismo, 5 godina pre toga smo bili super u spoljnom svetu. Dajem ti. Ne znam šta je nešto, da nešto je bilo, niko nije... Ja niko, a ti, na primjer, posle toga, lupam, Anđelo ti bude sa bivšom devojkom, ti mu oprostiš, ne znam, bude ti, ovaj, kako se zove, Filip Car ti bude isto sa bivšom devojkom, ti mu oprostiš, budeš super sa njim. Znaš, a na mene se ne zna što je skočila, ali ja nikad nisam želeo, ja sam to precrto tada, nikad nisam želeo pričati s njom, niti ću pričati. Niti te zanima. Ne, interesuje me uopšte. A recimo je Anđelo, Anita, evo sad isto je se desilo to, Matorina devojka je opet sa... A dobro, to je kod njega normalno, kod njega je normalno da ti muva ženu, devojku, ako si dobar s njim, to je super kod njega. A što da si tebi to desilo? Pa da, ja, on je drug mog rođenog brata. Ja njega znam pre zadruge jedan. Dobro. Kada je bio klinac, ono, izlazio je sa mojim bratom, dolazio na River kod mene. I ovaj, i na nekom snimanju je upoznao moju tadašnju devojku s kojom sam ja bio dugo u vezi. I nešto je počeo onda je piše, onda mu je skrenuta pažnja da ne radi to. I onda je nešto kao počeo ponovo da hteo nešto da piše tamo, a onda mi je ona pokazala. I onda je moj brat reagovao, ono, bio u fazonu kao naš, ono, to je ono, Pavlo, devojka, šta glumiš, ono. Ali ovako kao učesnika, kao par sa... Pa, slika bez tona. Slika bez tona, da. To misliš. Pa, da. A s Mićom, dobar si s Mićom. Nisam ni s Mićom, i s Mićom sam ratovao. I s Mićom, jesu, da. S Mićom sam ja znao. S kim si ti ostao, ono, kao? Pa, dobro, on je imao turbulentnu sezonu, gde je baš sa svima imao. Ja sam imao nominacije gde je ceo sto sve Marka Miljkovića i Nadežde su me, ono, kamenovali, bukvalno. Na nominacijama, pa da. Znači, žestoko. Pa da, da. Jel bi mogao sebe da vidiš u eliti? Pa vidi, ono što ja kažem, svako ko kaže da ne bi ušao, je laž. Za dobre pare, svako bi da uđe. To je normalno. Sad sam na pitanje s koliko si para zadovoljan. Aha. Tako da, svako ko kaže ne bi ušao, to je laž. Kada se ponude dobre pare, si bi ušao. Što da ne. Pavle, mi eto, hvala ti puno što si bio danas s nama. Hvala vam. Nama je drago smo malo popričali, malo smo eto se dotakli i elite i zadruge, ali uglavnom eto ti, mi smo te pozvali najviše eto zbog ugostiteljstva i noćnog života i klubova. Malo još eto, bolje. Da nam malo eto popričaš. Evo, imaš nešto da najaviš, neku žurku, 90-te, šta ima sad na repertoaru? Pa mi radimo svaki petak, subotu što se tranzita tiče, ovaj, tako da dobrodošli, uvek su neki DJ-evi koji rade, komercijala se radi ovaj, konstantno. U tranzitu nema živih bendova, live bendova, nego su DJ-evi, tako da dobrodošli, eto i vi ste pozvani, pa dobrodošli kad god. E, hvala ti puno na pozivu, nadamo se da ćemo doći i da ćemo nešto i eto i snimiti da. Neki prilog. Evo, jedan prilog koji ste igrali svaka čast, Pavle, za sve si upravo što se tiče Matore, umislila je da je bitna, a u stvari je niko i ništa kaže nada, dosta poruka stiže, pozdravljam se u studiju. Režija, šta ste rekli, ponovite go. I idemo da vidimo TikTok zvezde i na reklami, zahvaljujem se Pavlu što je bio naš gost danas. Hvala. Idemo dalje.